čujem navijače I kako I dolazi koji je reni polako prilazi Ona ga demolira. Znači ova se ime. Ovo. Hoće da ga stigne Garči. Kaže, kaže. Ništa, Mlađo kaže kraj. Da vidimo, je li kraj. Jeste, jeste, izvinite, bikovi, molim vas. Mi idemo, idemo, idemo sa jednom pauzom. Marijane, koliko ćemo pauzu, jer ćemo, tu smo blizu, javit ću se ja ispod šatora, nije problem. Nam je leđa. Sad, tipo, uglavnom, odmorite se malo, osvežite se, idemo dalje, što se tiče pauze, malo hladnog pića, Mihajla Kapetanović, Pulja, orkestar, mogu koji dobro znaju pjevati, zabaviti, eto.